правил. Jel to za televiziju? To za svi. A samo slika je bolje ti. Dobro, da ovo
Снимаш. Banci, neko snimanje, a? Ovaj, nešto da očekaj. Ja se ne Daj sad to. Ajde, ajde, upadu. Gdje se makni od janjeta? Evo vas. Inače. Ti sve nabaviš, ono je s konjama kada ga jebeš. Kaj dođe, Arcepijan?
kako on ratuje, vidiš. E, najavi tati, oče je rekao da će biti na televizoru. Njega naši snimaj. Svi se sam. Počeo raditi, ovo? Kuće šta ti uđe? Pan, pan. Suca. Sjekirom. Buk! Dobro ste prošli, jel? Idem onda, ja dole u podru. Igraj. Ne, ne. Šta je bilo kako bi izbrisao, ne? Ne, ne bi izbrisao, ne. Gutiš je sad glavno tema, ne, gledam.
Ajde se sve sve čuje, bok te jebo. Kako mi smo više čali. Se čuje za to sve gore? Je, povodom moj bilja smo sve vas jebali ko stane kaže. Ja da čujem neko drma, rekao to su oni sigurno. Ajde fulja. Sve ovo dojka sredi, sve ovo dojka sredi. Kojega jebo te, nema ovo. Ovo je prevedi. Treba komanda dobiti. A ne bi da trebaš čekam komanda? Pa ne smiješ pucati. Sad izdanje. Ovdje ja u selo po video. Do pol godine. Gdje si? Dom te vaš ručni bacač. Pa ima, kaže ovi zagrad tamo da ima 15 komada. Granata za... Pa jebi ga! Idem ja pleću. Ima granata za malo, ili bacač da nađeno. Pa trebamo se ukupavati. I municija je rađena za metražnje 73. Pre rova se rade, napravite municije malo kale, znaš, puno kutiju, jedan 500 komada. U cestu ovako, u polovačni se ostale ovako, što je bilo kupio. To su prvi vidi koji se otvara prema širincima. Dobro, niko ne više nema.
Forla. Forla. Čekaj. Forla. Forla.